Od početka godine do sada gradska opština Crveni krst uspela je da reši mnoge probleme komunalne, vodovodne i saobraćajne infrastrukture, posebno u seoskim područjima. O ovim aktivnostima predsednik opštine Miroslav Milutinović izneo je izveštaj na sednici Skupštine. Što se tiče vode, evo završavamo veliki projekat Hum Brenica koji je 54 miliona dinara. Posle toga vratit će se u prvobitno stanje saobraćajnice. Završava se Vrelo, izvorište Vrelo, gde imamo napajanje naša tri sela, gde smo uvek imali problema. Tu se izmeštaju vodovodne cevi, taj posao je uzeo Najsus, javno preduzeće, i stavit će se 620 vodomera. Ja mislim da su već stavljeni oko 600 vodomera, gde će se regulisati da ko koliko potroši, toliko i da plati. Osim prioritetnog rešavanja vodovodnih i kanalizacionih problema u selima, akcenat je stavljen i na socijalna davanja i omladinu. Oko 4 miliona dinara smo bili izdvojili iz gradskog budžeta. Na dva načina pomažemo našim sugrađanima. To je kroz jednokratnu pomoć gde dajemo od 7 do 15 hiljada dinara. To je za lekove, za ogrev. I drugi način gde smo mi uveli jednu akciju koja se zove Predsednik na pragu svojih sugrađana. Obišli smo 115 naših porodica, gde smo dali pakete do 15.000 dinara u prehrambenoj robi, u hemijskoj robi, tako da na takav način pomažemo. Što se tiče isto jednog od velikih prioriteta i zadovoljni smo, to je naša omladina, gde smo izdvojili 7,5 miliona dinara iz budžeta. U prvih 9 meseci opština je realizovala oko 47% budžeta, a očekuje se da će do kraja godine realizacija biti 80%.